I šta ja sad mali da radim sa tobom, a? Jeli? Šta da radim ja sad sa tobom? Ni da te pustim, ni da te ucmekam. Jeli? Da barem imam kavez, pa da te ubacim u kavez. A? Šta da radim ja sad sa tobom? Jerry. Šta da radimo sad, a? A, Jerry, šta ćemo? Te pustim nazad u rupu, a? Pusti me. Žao mi da te ubijem. Sad ću da te pustim. Ako se na lepak uhvatiš, to ti je što ti je. Ajde. Briši.